Zima nije bila sa toliko padavina, jeste bila nešto topla u odnosu i dosta je odstupalo te temperature, srednje dnevne tako odstupale su od višegodišnjeg proseka, što je odgovaralo na neki način kasnijim posejanim usevima i tako, ali u svakom slučaju u narednom periodu je preporuka poljoprivrednicima da ukoliko god mogu da urade prolećno prihranjivanje kao jedno od najvažnijih agrotehničkih mera je tako u proizvodnji pšenice i ostalih strnih žita. Sad, doze azota imamo uglavnom tri mineralna đubriva, azotna u ponudi, ureju, amonijum, nitrat i kan. Za brzo dejstvo, obzirom da je već visok datum, da tako kažem, pitanje je koliko će imati mogućnosti u narednom periodu zbog prevažnog zemljišta da urade prolećno prihranjivanje, da ih ovo podsjetim da za brzo dejstvo i prihranu pšenice, da bi što pre došlo do rastvaranja i usvajanja azota, su mineralna đubriva kan ili amonijum nitrat, on je znači i manje kisela su zemlja, odnosno fiziološka neutralna đubriva su, dok je ureja za sporija dejstva, ona je trebala već da bude rasturena na pšenici, jer ju treba 10, 15 do 20 dana čak od momenta rastvaranja da bi krenulo dejstvo i usvajanje od strane useva. Tako da za brzo dejstvo, ako su međuvremeno uzeli ureju za đubrivo i isplanirali, mogu da sačuvaju ureju da to urade u predsetvenoj pripremi za kukuruz. Jer ona, kažem, dok se rastvori, dok krene njeno dejstvo i tako, već nalazi tamo april mesec kada u onoj finalnoj pripremi mogu to da iskoriste, da sigurno neće da. U principu nije greška i ureju primeniti na pšenici i tako na strnim žitima, ali kažem, trebalo bi, njoj treba vremena dok krene dejstvo i na fiziološki kiselim zemljištima ureja kao fiziološko, odnosno na kiselim zemljištima ureja kao fiziološki kiselo đubrivo ima slabije dejstvo, tako da se ne preporučuje, ali znači za brzo dejstvo. Evo sad kažem, u mnogim parcelama je problem zbog preterane vlažnosti i pojavila se površinska voda. Da li ona može da negativno utiče na razvoj pšenice, do truljenja? Pa, zavisi koliko dana se zadržava i koliko je i koja je razvojna faza useva, mada u svakom slučaju gde se pojavi površinska voda dolazi do jakog pada prinosa, kvarenja struktura zemljišta, kvari se struktura zemljišta, formira se taj neki dovoljno nepropusni svoj zemljišta, istiskuje voda, vazduh koji je isto potreban korijenu, korenovom sistemu i u svakom slučaju jako, jako negativno dejstvo. U kojoj fazi je sada pšenica? Pšenica je uglavnom u fazi početka do punog bokoranja. Imamo samo mali deo useva koji su u fazi prvog, drugog lista, to su kasno sejane useve, što je, kažem, razvojna faza koja obećava dobar rod. Znači, pšenica ima potencijala za prinos ove godine, za sada kako se. Naravno, u narednom periodu i zbog ovog prevažnog vremena i tako dalje, poljoprivrednici moraju i blage zime, moraju da prate ipak i da obiđu svoje parcele, da prate i razvoj korova koji nisu mnogo od korove prezimelo i niklo u selu pšenici u toku zime, a i poslednje dve godine nam se jako puno javljaju i rasprostranjeni su do neke štetočine, a naročito bolesti lista pšenice koje se javljaju i pepelnica i lisna rđa, lisna pegavost kao i rđa pšenice, te tri bolesti, pa je preporuka pratiti to, naša izveštajna prognozna služba isto prati i obaveštava poljoprivrednike da pšenicu treba da se izvrši zaštita i da se sačuva lisna masa u narednom periodu, kažem, i da se ipak, kažem, pratite razvoj bolesti i štetočine u narednom periodu.